omiljena Bajagina pesma, nego moja omiljena uopšte rock balada ikad. Dakle, zaista si pogodio ukus, hvala ti. Divno. Uvijek čekam na koncertima ovu pesmu. E, ima taj jedan koncert, davno je bio, pa je nestalo struje, pa oni sviraju, pa da kaže, ni struja. To ni struja, da. I to je stvarno remek delo Bajagino, kao kompozicija i u onoj originalnoj verziji sa Borinim glasom. Evo, vi ste sada bili isto fantastični. Ja malo drugače, ali dobro, nema ni bitna ljubav. Nema bitna emocija, ta pesma ima. Jesi dobro? Jesam, hvala. Da, znaš šta, znam da ne postoje predstave koje su dobre, a da ih nisi pogledala. Sa druge strane, evo ovo nešto posljednje što radiš, se traži na kartu više, po festivalima dobije nagrade i govori sve u prilog tome da tebi pozorište jeste i strast i ljubav. Yes. A danas je dan pozorišta. Danas je svetski dan pozorišta. Da. Dakle, svakog 27. marta jedan značajan umetnik, pre recimo 3 godine, mislim da je, Helen Mirren bila, pa Peter Sellars prošle godine. Ove godine to je jedna egipatska glumica, zove se Samiha Ayub. Ona je napisala poruku koja se danas čita na svim pozornicama sveta. Pogodi u mogućnosti je pročita i zapravo njena suština u tome, ona kaže da mi nikada nismo bili više povezani, pošto tehnološki to možemo, a nikad više nismo bili razjedinjeni zapravo. I ona danas želi tom svojom porukom da pozorište pošalje apel svetu da se nekako ujedinimo. I da probudimo savest. Da. Pitao sam jutro s tvoje kolege, bili su ovdje i Marić i Trifunović i Sanja i Tihana. Pitao sam da li misle i da li ti misliš da pozorište, jer ono je napravljeno kao ideja da se nešto kritikuje, da se nešto podvuče, da se nešto podcrta. Još uvijek ima tu snagu. Pa ima svakako snagu, ili ne samo da kritikuje, da podcrta, evo, umetnica iz Egipta koja je autorka poruke, ona citira Stanislavsko koji kaže nemojte ulaziti u pozorištu prljavim cipelama. Dakle, ostavite sve ono što vas muči, sve ono što vas tišti, ono čemu se razmišljali ceo dan, ostavite brige, ostavite posao, ostavite i posvetite se pozorištu, dobit ćete nešto novo. Nešto ćete naučiti, nešto ćete novo videti, uživat ćete, otići ćete u jedan potpuno drugi svet. I zato mislim da pozorište i dalje opstaje, bez obzira što danas možemo na telefonu da pogledamo i film i seriju i da nađemo omiljenu pesmu i da vratimo 500 puta, da gledamo šta hoćemo, da nađemo vest. Ali ono što je čarolija pozorišta, to ne možemo da izvedemo sami u dnevne sobe. A šta je čarolija pozorišta? Je li to upravo ono što piše i u tom pismu? Je li to taj život koji se dešava? Život koji se dešava samo u tom trenutku. I zaista, zato je pozorište je umetnost trenutka. Mi možemo da dođemo i više puta na jednu predstavu, ona neće biti ista. Predstava kada ostane zapisana na nekom, dakle, videozapis, kada gledate, to je samo informacija. To nema taj doživlje kao kada gledaš nešto uživo. I uvijek je to instanca dve strane. Vas na sceni i nas u publici. To je ono što ja sam doživao na nekim predstavama, da čak smo i gledali neku zajedno pristanak. Da ne postoji četvrti zid da potpuno sve pređe. Da pređe i čitanje publike jedne predstave može da bude potpuno drugačije od trenutka. Nikada nije isto. Nikada nije isto. Čak i predstave koje mnogo igraju, mi osjetimo da je igranje recimo bilo drugačije danas nego juče, da je jedna publika primila to ovako, druga ovako, nekad se više smeje, nekad više gleda se pažnjom. Recimo u Orient Expressu tačno vidimo, nekad nam dođe publika koja bukvalno prati thriller i gleda, razotkriva misteriju, a onda dođe publika koja uživa u komičnim momentima te predstave i gleda kome. Tako da to nikad nije isto. E, da te pitam za tu i takvu predstavu. Sad idemo s temene pa ćemo se vraćati. Došli smo da pričamo. Hvala ti puno što si došla. Ja uživam. Sad kad si pustio Bajagu na početku, sad možemo. Je li prednost tih predstava, kao što je Orient Express, da ti kad dođeš, tebe zatekne i situacija da kao da si pred filmskim platnom. Sa druge strane imaš privilegiju da imaš život koji se tu dešava. I ta vrhunska težina između te slike i života koji se dešava baš upravo ispred tebe, ne nečega što je snimljeno, govori u prilog tome da nju sad smatraju nečim što želi da se vidi na kartu više. Pa jeste, zato što toj predstavi postoji, mislim, pre svega multižanrovska je. Dakle, mi smo sada bili na festivalu komedije u Jagodini,
Mi smo se iznenadili poziv, kada smo dobili poziv od selektora Nebojše Bradića. Mi zapravo nismo klasična komedija, gledao si, znaš. Dakle, u našoj predstavi ima komike, ali ima i suza, ima i tragedije, ima drame, ima misterije, ima društveno odgovornih tema, ima pitanje odgovornosti, da li je nekoga pravo da izvrši zločin ako se zapravo radi o osveti, da li je nama dozvoljeno da sudimo, to ono što je Agata Kristi postavlja pitanje. Tako da smo se iznenadili i da idemo na festival, pošto smo ranije bili, recimo, Florencijski šešir je pobedio, osvojio 7 ćurana, posle toga Ljubav u Savamali, isto nekoliko nagrada, ali nam je bilo, ok, mi smo ove predstave koju publika jako volja, ali nije komedija. Pritom smo do sada igrali samo, gostili smo u Novom Sadu i to je bilo fantastično. SNP je velika scena, to je 1000 i nešto mesta, prodala se za 4 sata. Sad smo išli u Jagodinu, koja je pozornica kulturnog centra mnogo manja u odnosu na našu scenu. Neću da kažem matično, jer naša matična scena je ona tamo. Sad ćemo posle tome. To ćemo posle tome. Nije upala nam kap, nije na dobar. Da, ali mnogo je manja od pozornice u Teatru Vuk. Tako da smo stvari otišli odako uzbuđeni. Pritom se dogodilo da je to baš bilo u danu koji je Međunarodni dan pozorišta za decu, koji je nama počeo vapajem Olge Odanović, o tome ćemo takođe kasnije pričati. Tako da nam je bilo jako emotivno. Bili smo zapravo, nošili smo tada emotivni bagaž u Jagodinu i nekako smo se brinuli kako će to sve ispasti. Na kraju ispalo je fenomenalno. Ti znaš, gledao si predstavu do koje mere ona traži jednu, osim grupnu, jednu timsku igru, Andriju kao lokomotiva koju nas vuče, koju sve to nosi sa sobom. Jako puno emocija, jako puno menjanja, odnosno prolazaka kroz žanrove. I na kraju je bilo fantastično, fenomenalno. Nas je jagodinska publika primila, divno je bilo, Mira Banjac je otvorila festival, predstava je bila, zaista smo bili jako zadovoljni kako smo igrali, prava kruna tog jednog za nas teškog i emotivnog dana. I sada, odnosno sinoć smo saznali, smo dobili 3 nagrade, dakle, Jelena Trkulja, naša Trksi, ulozi i Helen Habart. Bila ovdje kod nas. Bila je, da. Ona je za svoju bravuroznu, komičnu, ne samo komičnu, sjajnu ulogu. Ona je nagrađena za najbolju mladu glumicu, Vesna Popović za scenografiju i Marina Medenica za kostim. To su naše 2 čarobnice koje su zaslužene upravo zato što si pitao zašto ljudi toliko uživaju u toj predstavi. Jedan od razloga je i vizualni doživljaj. Da, i sad nezavisno od toga da li se smeju ili traže zaplete trilera, puno puta na otvorenoj sceni, pa i ti, među ostalima dobijete aplauz. Što se dešava samo kada se desi taj doživljaj. Tako je. E sad, nekada se desi i na različitim mestima. Recimo, primetili smo da nisu isti aplauzi na istim mestima bili u Beogradu, gde se dešava često da su redovni na nekim mestima. Sad u Jagodini je bilo drugačije. U Novom Sadu opet publika, možda je bilo manje aplauza na otvorenoj sceni u Novom Sadu. Bilo ih je, ali na kraju publika, imali smo se da je, što se kaže, standing ovation. Publika ustala na kraju. Tako da svaka sredina različita, drugačija. Svaka publika u Beogradu opet ima, odnosno reaguje na neki svoj način. Da. Tako da zavisi i od toga i zavisi zapravo od naše igre koja jeste uvek timska i jeste uvek koncentrisana i to je najveća vrednost možda te predstave. Imamo jednog, mi smo se dogovorili kao fudbalski tim, ne možemo svi davati golove, tačno znamo ko je centarfor, ko je vezni, ko je bek, a ko je golman. U našem timu se to zna i mislim da smo uvek u tom smislu uvežbani, svesni i ekipa. Ono što o čemu smo ti ja pričali, vi sad glumci nekako osjećate potrebu da se timski i kao branša, odredite prema ovoj situaciji sa pozorištem Boško Buha. I rekla si da je bio dan dečijeg pozorišta, rekla si da je bilo dan dečijeg pozorišta, Olga Odanović sa jednim emotivnim vapajem, da, to je zaista bilo potresno na toliko mnogo nivoa. Mislim, prvo, takva jedna divna umetnica, naša koleginica koja je to izgovorila, bukvalno to je izgledalo kao jedan monolog iz antičke tragedije, zapravo na tom mestu koja je strašna samo po sebi. Mislim da su ljudi prvi put sada vidjeli, jer se ljudi nas pitaju za svih ovih godina, pa kako će rekonstrukcija, pa je gotova, pa je renovirana. Oni su tek sada vidjeli Olgu i iza nje onaj krš, zapravo ništa.
I mnogi ljudi su mi rekli su doživjeli šok kad su vidjeli kako to zapravo izgleda. Mm-hmm. I to se desilo, baš odabrali smo taj dan, među ostalog što je to bio dan pozorišta za decu, mi smo pozorište za decu i zapravo smo tako odlučili da se obratimo javnosti, da konačno ukažemo na problem. I ja bih sada iskoristila priliku da se zahvalim svima koji su nas podržali, zaista smo dobili ogromnu podršku, pre svega od kolega. Moram da moram zaista da svoju ogromnu zahvalnost iskažem ansamblu predstave Yankee Rose iz Beogradskog dramskog, dakle Milanu Čučiloviću, Danici Maksimović i ostalima koji su prvi zapravo nakon svoje predstave posvetili deo aplauza našem pozorištu. Milan je ponešto i rekao našem problemu. Onda su taj primer sledila i ostala Beogradska pozorišta. Svi su nam poslali podršku. Takođe, Glumačka organizacija Srbije, Glumačka organizacija Crne Gore, Udruženje dramskih umetnosti, mnoge javne ličnosti. Jako puno ljudi je potpisalo peticiju. Ja bi sad pozvala... Ja sam očekivala da bude više. Ja sam mislila da nas ima više. Pa ja sam očekivala da sad neki ljudi možda imaju problem malo. Još uvek su te online peticije novost kod nas. Tako da mislim da treba skrenuti pažnju da još uvek je otvorena peticija i molim vas, potpišite. I dakle... hoćete pitan samo za jednu stvar. Znaš što, često se mi šablonski odnosimo prema stvarima. Ovdje smo svi složni prema tome da ovo nije u redu. Nije u redu, treba... da. E, a kako se, evo kako se i vi, ali neću ni da te pitam. Da. Mislim da u našem društvu ipak postala sve politika. Zašto te to pitam? Ovo je problem, već smo naglasili da je problem i nečinjenje je katastrofalno i odgovorni treba da daju zašto je to. Ali sa idejom da treba nešto da se desi, to mora da prođe kroz određene institucije. One mora da verifikuju, mora se desi, mora da se razgovara sa njima, moraju da se pritisnu. Kako vidiš sada odgovor neki koji kažu, eto, ali oni su otišli da odgovaraju, da razgovaraju s nekim. Pa kako drugačije da se desi? Naravno, mislim, pa... to jesu krivci, to jeste, nije trebalo da bude tako i tako da, ali da bi se nešto desilo, mora da prođe kroz ne, mislim, moram neko... Naravno, kroz institucije. Pa evo sad, tvoja gošća, prethodna Jelena, evo, kad bismo sada nju pitali šta bi se desilo u Berlinu da neko pomisli da pozorište koje je osnovao Bertolt Brecht, Berliner ansambl, da sad to neko odluči da izmesti u Neukeln ili u Pankow ili u neki drugi deo Berlina, zato što je to sad tako tamo zanimljivo. Bio bi skandal ili da se izmesti Old Vic Theatre na neko u City u Londonu, da je to sad moderno. Nezamislivo je da nešto što su osnovali Branislav Nušić i Gita Predić Nušić, njegova čerka, da se to sada izmešta, nešto što ima tradiciju 70 godina i nešto što je zapravo važnije od svih nas sada i koje će ostati posle nas. Dakle, to je suština, da spasavamo pozorište i da čuvamo tradiciju. Pritom je to najveće pozorište za decu na Balkanu, dakle, o čemu mi pričamo. E sad, naravno, ljudi, svako želi da se odredi u odnosu na ovu temu i sad tu imaš ljudi koji su tu sa čistim motivima, imaš neki ljudi koji naprosto sebi prave promociju ovim povodom, a ima ih dosta. Ali to sve nije važno, najvažnije je da podrška postoji, da su kolege uz nas. Jel postoje neki odgovor? Jel ima i neki datum? Za sada ne. Ono što je izvesno, da se mi ne selimo za te lokacije. Da ostajemo i to je, i sad naravno, to je zapravo prvi korak. Sve ovo što se desilo prošle nedelje je prvi korak. Tako da zapravo tu smo i dalje radimo na tome i dalje pozivamo našu publiku pre svega da bude uz nas i da nas podrži u našem nastojanju da se vratimo na našu jedinu adresu, a to je Trg Republike 3. Ono što ljudi ne znaju, mnogi zapravo se pitaju kako pa vi sad igrate u pozorištu Vuk, pa u čemu je problem? Pozorište Vuk je, pozorište ima za pozorište sebe. Za sebe, on ima svoj repertoar, imaju svoje zaposlene, imaju svoje termine. Pozorište Vuk nama velikodušno ustupa svoju salu i termine u okvirima koliko može. Pa se ranije dešavalo da imamo nekad manje termina, nekad imamo više. Dakle, mi nemamo svoju salu za sebe, niti za probe, niti za predstave. Također, ne znaju ljudi kako to izgleda. Mi smo kao da smo 8 godina na gostovanju, jer sve što se koristi, dakle, ceo dekor, kostimi, sve se pakuje i raspakuje stalno. Mi nemamo svoju bazu. Dakle, svaki put kada pozorište Boško Buha igra na sceni Vuk, raspakuje se sve i posle se spakuje. Kao kada bi došli sa svojim isto koferima. Isto kao kad idemo u Jagodinu ili kad idemo u Novi Sad. Dakle, mi smo stalno u koferu, a zapravo smo u zgradi.
I plus imamo taj problem da neke predstave koje su tražene, a gotovo sve Buhine predstave su i rasporedite i tražene, dakle mi nemamo dovoljno termina da ih izvodim. Sigurno bi ima mogućnosti i želje publike i da Orient Express igra više puta mesečno i Krčmarica Mirandolina i gospođa ministarka, to samo govorim o večernji, o sceni za decu da ne priču. Dakle, tu bismo trebali da imamo barem 5 termina nedeljno za našu publiku. Dobro. Da te pitam nešto, pošto je dan pozorišta. Da. Kako ti se čini da stoji domaće pozorište u smislu publike, atraktivnosti predstava, ima li ih dovoljno, ima li nas dovoljno? Ako mi pitaš da li imamo pozorišta dovoljno, ja mislim da nemamo. Da bi da ovakav grad sa ovoliko stanovnika zaslužuje sigurno ne 3-4, bar još 10 pozorišta. Evo ako počnemo da se upoređujemo sa gradovima slično, recimo bolje da ne brojimo koliko Budimpešta ima pozorišta. Dobro. Zagreb koji je manji od Beograda duplo, ali skoro da ima isti broj pozorišta sada. Takođe treba nam takođe i još projekata nezavisne scene, nezavisnih pozorišta, trupa, da oni imaju mogućnosti da igraju. Ali ono što je dobro i što mene raduje, što su pozorišta puna, što publika hrli, ja volim, jako kada nemam svoje predstave, znači sam, idem i pogledam i radujem se, nekako je lepo, kad vidiš da pored svega što smo spomenuli na početku, što možeš sve online i što možeš sve od kuće i što je sve kao dostupno, što ljudi i dalje vole da dođu u pozorište i meni je to fantastično. Online nam samo olakšava ovaj prodaju, što je sad super, što ljudi lakše onda tako nabave karte i mogu da biraju mesta i vidim da im se to jako sviđa, a zapravo doživlje pravi kad se dođe u pozorište. A otprilike imamo još 2-3 minuta. Hoću da te iskoristim. Početak razgovora. Dobro. Imaš potpuno nepogrešiv stil kada je moda u pitanju. Hvala ti. To o tebe stvarno znači. Ne, ali znaš ti to. Imali smo na početku dve uloge, dve glumice koje će suprotstaviti šarm, snage, fokus kada je i moda u pitanju, Elizabeth Taylor i Jovanka Broz. A pa to jesu bile, da, dve modne ikone svog doba, dakle, da. Možemo da pričamo o stilu, pre svega imali smo i reviju na 50. Fashion Weeku, posvećeno, odnosno, sa autentičnim haljinama Jovanki Broz, ali posvećeno stilu koju ona negovala, koji zaista bio fantastičan. Bez obzira što Richard Burton rekao da on bilo malo krupnije. Pa bez obzira na to i naravno i Liz Richard Burton je po svemu što se sazna, njemu bio jedan malo cinik i duhovit. Tako da nećemo mu uzeti to za zlo. Ali Taylor naravno jedna od ikona filmskog plana. Znači lepotica, prvo dete glumac, kasnije velika zvezda, žena koja zaista mislim, jedna fascinantna karijera i pojave. Mislim, i njen stil je bio isto veoma zanimljiv, ona je voljela modne detalje, ona je jako voljela nakit, bavila se kasnije i dizajnom nakita, tako da stvarno, sa modnog aspekta, veoma zanimljive dve dame. Još jedna stvar, jedna si od onih koja ne samo da prati i fokusirana na svoj rad, nego pratiš i druge, zanima ti istorijat i filmski i pozorišne umetnosti. Hoću samo to o čemu smo jutro pričali, o toj izuzetnosti filma Neretva. Kada je Broz kao ljubitelj umetnosti i velikih glumaca priuštio sebi, zato što ima ovu državu iza leđa tada, da napravi jedan tako veliki film. Pa jeste, to kada sad pogledam, kada gledamo taj film, zaista samo možemo da se divimo. Tome što je nekada bilo moguće da jedan Picasso napravi plakat i to za sanduk, čini mi se da su bila dalmatinska vina ili makedonska, nisam sigurna, dakle on je Picasso je napravio plakat, dakle čitava država, vojska je stala iza tog projekta, most u Jablanici je srušen za potrebe filma, došli su da snimaju Jul Briner, Orson Welles, Franco Nero, Silva Koščina, Sergej Bondarčuk. To je sad kao kad bi danas došlo da nam snima Clooney i Brad Pitt i ne znam, taj nivo veličina. Dakle, to su bile saista zvezde tog vremena. Sa druge strane, rekla si, taj takav film je bio vanserijski. Vanserijski, da, i recimo zaista, jednom sam slušala kada je Srđan Karanović rekao kako su oni
kad su bili mladi, pa svi tako gledaš, pa aha, dobro, malo i sa podsmehom što ide je uz mlade godine, ali onda kasnije kad su studirali režiju u Pragu i kad su analizirali kadrove, onda imate što onaj moćan kadar na kraju kada narod ide preko onog mosta, pa to je fascinantno. Kraj krajeva, nominacija za Oscar. To je sve bilo nama dosta. Kažu, u tim i takvim bitkama, sad ću da pomešam, ali to je često te bitke kasnije kroz istoriju se vode kao naša pobjeda i tako i jeste, jer je izvojena na čudan način 7.500 poginulih partizana, 600 i nešto Nemaca, ali sa herojskom idejom da se probije taj obruč. I na nekom drugom mestu ću pričati o tome. Imam još samo minuto da te pitam, znam i da to pratiš. Favorit za Euroviziju, je li tebi taj takva Lorin, kažu 25% od svih ukupnih glasača njena pesma ta tu. Pa videla sam, hajde, možda još rano, ali da, jeste ona favorit. Nešto ti nije baš? Pa nisam, da, još malo čekam da mi uđu pesme uho, pa ćemo da vidimo, ali pratila sam, već sam pogledala kladionicu i onda meni kao tako izrazit favorit, ona mi je manje interesantna. Ovaj Marko, Italijan, ima neki tanušan vokal, inače, tamo najveća zvezda. Jeste, jeste, i znaš da ja pratim i San Remo, i nekako nije mi to bila, on imao fantastičan nastup u onom revijenom delu, kada je pevao Beatles, to je bilo kada je pevao Let It Be, ali ova njegova pesma, evo, koliko god je on divan pevač i sve, ja ne mogu sada se setim. Nije mi kao prethodni italijanski predstavnik. Prilazim kod tebe, samo da te pitam još za jednu damu, bila nam je pre neki dan ovde. Da. A kroz prozor smo je vidjeli, Ana Oksa. Abo, videla sam, božanstveno. Božanstveno, i taj njen nastup je bio... On imala tu pesmu koja kaže, pesma duše, to ponavljam, zato što mi se kaže, dižete prljave ruke prema Bogu. Da. Svojim prljavim mislima pokušavate da prizovete, a u stvari ne setite se da se pročistite ovdje, zvratite se detetu i suštinskoj čistoj emociji. Jeste, to je divno. Divno, stvarno, fantastično. Je to rekla, a moram ti kažem, pošto smo sad već na San Remo, nije uvek pobednik najveći hit, tako da inače pesma Devojak iz predstave Ubistvo u Orient Expressu, Ćao, Ćao, to je bio hit prošle godine. Konemani, Konemani. Slušali oni ovu našu Baby Doll, onomad kad je trebalo da se sluša, pa malo to ispeglali za sebe. Jeste, i to je tačno, ali mi ćemo da slavimo nagrade uz tu pesmu. Važi, idemo na reklame, dolazi mi Saša Vasić, dešava se Beogradsko proleće, tako da drago mi je da si se družila danas s nama. Drago i meni, kao i uvek. Hvala, ajmo na reklame.